Poštovanje svima. Evo, sačekat ćemo par trenutaka samo da se uključite. Možda je trebalo ovaj live i večeras da se radi, ali nema nikakve veze. Pošto predsjednik ove države treba oko 6 sati da radi neko javno obraćanje, verovatno će biti od svih ovih njegovih tema da će da kukumavči i plače kako natakuju na njega, na njegovu porodicu, vamo tamo. Ja bih mu samo teo da poručim to. Gospodine Vučiću, ste trebali da razmišljate ranije kad ste aplicirali kroz političko delovanje i kroz vašu političku karijeru i kad ste aplicirali da predstavljate građane Srbije u vidu funkcije predsjednika države, tako da vi morate da budete svesni toga da ćete biti atakovan. Atakovan sam i ja sa svih strana, preti se meni i moje porodici, pa se niko ne bavi s tim. Bavim se lično uz pomoć naroda, a ne bave se nadležne institucije koje bi trebalo da se bave. Zašto sam upalio live? Evo ovako. Da bi sve bilo pošteno i transparentno, ja ću vam sad objasniti. Pošto očigledno predsjednik neće da očigledno nas gura u neki sukob ili u bilo šta, videli ste i sami šta se dešavalo prošle subote, da je to ostalo nekažnjeno, da jednostavno je čak to i legalizovano na neki način. Ja želim da vam kažem za subotu, ako subota svane u Srbiji, svane meni, svane vama, vezano za to, da vi na protest se pripremite. Kako da se pripremite? Morate se pripremite u skladu sa Vučićevim pravilima i Vučićevim zakonom, koji je stupio na snagu od prošle subote. Da bi sve bilo transparentno i pošteno, pošto živimo u digitalnoj eri, vezano i gde telefoni treba da se koriste da bi se snimalo sve. Tako se štitite lično vi, tako štitite državnu imovinu, tako štitite bližnje, tako štitite i bezbednosne strukture, tako na neki način sutra prekstra može vaš snimak da bude neki krucijalni dokaz, jer da nije bilo ovih hrabrih ljudi koji su snimili one simpatične scene kako gospodin onaj Krstić, komandir iz Savskog venca radi svoj posao, pa profesionalnim zahvatom na međunožje onoj dami, pa je prevrće preko ograde, iako ne bi smeo da postupa prema ženskom polu, da nije tih kamera, mi ne bi ništa videli. Da nije tih kamera, ne bi videli kako su oni sramni ljudi iz Šapca zaustavili onog čoveka bageristu koji je krenuo svojim bagerom na posao, magistralnim putem i tamo neki traktor i neki ljudi, ne znam ni ja ko, suprotstavili su mu se, pa ga napali, hteli da ga biju i onda su hrabri momci izašli iz službenih automobila, jer nije bilo potrebe da idu svojim i da troše svoje gorivo, iz službenih automobila i tamo su imali nešto što je legalizovano od prošle subote, tako da su se ono hrabro suprotstavili tim ljudima na mostu koji nisu imali druga posla, zgubi dani, pa su blokirali magistralni put, jel te, od dosade ne znaju šta će, kažu da im je, ne znam, Soros, Rockefeller dao neke pare, jer zašto bi se oni bunili sutra prekosutra da potencijalno se i njima dedovina oduzme. Tako da, slušaj sad, dobro. I nemoj neko da je zloupotrebio priču. Slušaj sad ovako. Morate da nosite mobilne telefone i da snimate. Znači, ovo je bio uvod. Sad slušaj. Da nosite telefone i da snimate. Pošto je prirodno da ti ne možeš non stop ovako da ideš sa telefonom, ti mora da nabaviš stativ. Stativ za telefon. I to ne znam koliko sad dužina stativa. Pa sad, morate da investirate, ali mora kupite nosač za telefon koji ćete da ušrafite u stativ.
Evo sad ćemo da krenemo u tu, ko ne zna, ja ću sad da odradim taj tutorial. Znači uzmete nosač, 150-200 dinara košta ovo i obavezno da bi štitili državu, državnu imovinu, sebe, druge, policijske službenike, da ne bi došlo do nekog, ne znam ja šta. Znači, zašrafite ovaj nosač. Evo sad ćemo još malo da ga dotegnemo. I to će vam biti, tu sad stavite telefon. Vidite, ovaj deo jako bitan, on se rasteže. Tu stavite telefon i snimate. I jako je bitno, to je jako dobro da možete da snimate sve uglove. I kada vam se umore ruke, vi možete da stanete, možete malo i da se odmorite. Malo. Ali prethodno ovako da možete da snimate. To je jako bitno. Investicija s fiskalnim računom vam je oko 400 dinara. Valjda je nekom ostalo od onih 30 eura. Znači oko 200 dinara je ova palica i kod Kineza, kod braće ove Vučićeve, od CG i Spinka, 200 dinara je ovaj nosač. Znači nemoj neko da pada neke sad varijante da nešto zloupotrebljavamo tamo. Znači od subote, oni hrabri ljudi koji su branili da se stigne za Beograd na žurku u areni, oni su koristili isto ove stative i ja ne znam šta je sad tu neko loše video ili loše protumačio. To je znači tako. Znači držite u ruku i snimate. I sad možda snimite nekog novog Krstića. Rekao je Vučić da će da dođe, on će da dođe. Njega će sad ubrzanim kursom da ga nauče da snima i on će sve te nas koji tu idemo tamo da on nas snimi. I mi trebamo da iskoristimo, jer retko kad imamo situaciju, kad imamo bliski susret sa predsjednikom, da mu možda poručimo nešto ili da ga nagradimo aplauzom ili da mu izrazimo zadovoljstvo što smo ovako prosperitivni, što nam sve ide kako treba. To je opcija broj 1. E sad, opcija broj 2. Jako je bitno da me ispratite do kraja i nemoj nekom da pada neke loše stvari u glavu. Opcija broj 2. Mnogo nam zameraju, zato što kaže to su sve neki statisti, plaćenici, botovi, politički aktivisti koji tu dođu da dobu neku dnevnicu. Evo, meni nikad nije niko platio dnevnicu. Ja želim da mi se retroaktivno, pošto sam 2 godine na ulici, možda i više, skoro 3 možda, da mi se plati po dnevnici, ja sam svaki dan na ulici, molim da mi se plati da bi ja mogu da sredim ovo pitanje, pošto vidim da sam targetiran od svih nekih tih lažnih patriota, očigledno da su se svi ujedinili protiv Žunića i protiv Ujedinjenog naroda Srbije, tako da sad imamo i pandan priču. Zameraju nam što odlazimo na proteste i glumimo tu sad neke, ne znam ja što, niti mi iskazujemo političku nezadovoljstvo, parolu, poruku, zašto smo mi tu? I to, ja sam razmišljao i to je jako i korektno s njihove strane. Ne možeš, brate, da dođeš na protest i da blejiš. Razumete? Znači, mora dođeš sa transparentom. Opcija 2. Da bi bilo sve transparentno, da bi došao sa transparentnom, ti mora da uložiš. Kako? Znači, uzima se opet opcija stativ, 200 kinti, sve kulturica, i nakači se poruka. Poruka vlasti, imamo tamo šta, zašto ste, ne znam. Evo ja ću sad, sad ćete vi to da vidite kontra, vidite sami šta piše. Ovde piše VČČ pederu. Ja mislim da je sasvim i okej, koliko je to veličine, s obzirom ja da želim da tako iskažem transparent. I sada ćemo da pristupimo da to, samo malo, da i to jednostavno montiramo. Ostanite tu. Ovo je sve legalno, ništa, nemoj nekom da pada na pamet nešto da zloupotrebljava. Ja slušam mog predsjednika. Ja sam mislio tamo da će neki sudija i tužio da se napravi pametan, u fazonu da izglumi mangupa, pa da procesuira ove jadne ljude što su tamo morali da brane ove što su ih napali, što su stali i preprečili put. Zamislite, nisu dozvolili čoveku s bagerom da krene na posao i nisu dozvolili ljudima koji su trebali da idu na zakazan koncert, na kojima nisu, obično se koncerti plaćaju da bi ušli, a ovde je plaćeno da bi došao. I sad svako ima pravo, on je znači radno angažovan.
I on ima pravo da ostvari svoju zaradu, a ti ga sprečaš. Tako da i transparent isto, znači svako da investira, evo ja sam napravio transparent, da imam poruku, poruka je jasna, ja sam jako kivan na jednog gospodina koji nam vodi državu, vamo tamo, tako da eto, to je isto transparent, vidite, to je ta neka prosječna dužina. Ja čak mislim da je ista firma, koju ovi mučenici u Šapcu što su morali da omoguće slobodu kretanja, koja je nekom je palo da nekom ustavno zabrani slobodu kretanja. I onda su ovi ljudi, pošto policija, jel te, noš, ono, nije možda ni dobro plaćena, vamo tamo, pa mora na neki način, možda su bili na pauzi, jer je to i prirodno i tu nemamo prava da im zamerimo. Ja vidim, brate, osuli ovi, brate, po policiji, kao kako baš u tom trenutku policija nije došla. Ili se sklonilo? Otišli ljudi na pauzi, brate. Pa šta je to sporno, brate? Šta čovjek koji radi aktivno u policiji stoje tu sa zgubidanima, tim debilima na mostu što su preprečili mostu u nekom kao mirnom protestu i oni ne mogu po komandi da odu na pauzu. Na pivo, na sandvič, do kladionice, vamo tamo. I stvarno ste, mi smo ko narod stoka, žešća stoka. Šta hoću još da vam kažem? Ja sam isto proveravao kako će vreme da bude u subotu. I znajte, znači, pošto ćemo mi svi, ti neki bezobrazni ljudi, da budemo na ulicama, na nekim magistralnim putevima, raskrsnicama, autoputevima, imamo tamo, biće hladno, biće 3 stepena. E sad to će varirati temperatura, možda će i neko jarko sunce da nas obasija tu negde oko 2 sata, imamo tamo. Tako da morate i da se spremite kako da se obučete, pošto duva vetar sa svih strana. Znači, po meni, najbolja je priča da bi se zaštitili, da ne bi bili kao njihovi, to jest ovi jadnici i mučenici i Šapca. Jer kako oni, šta su oni, bra? Ja ne želim, ja sam protivnik ove korona agende i ja ove krpene maske ne želim da stavljam. Uopšte ne želim da stavljam. Znači, priča se svašta, vamo tamo, ja ne želim. Ja želim samo prirodno. Kako mogu prirodno? Nemam kapu. Kapu nemam, jer sam istrošio pare, pazi ovako, pukao sam 600 dinara. Znači, model 1, stativ za telefon, da nekom ne padne, evo nekom padne na pamet nešto, zloupotreba, ideja, vamo tamo, ko što je Vučić zloupotrebio moje ideje za generalni štrajk, pa sad rekao ovim mučenicima koji su morali da brane ove što su im preprečili put. I sad sve on to koristi i legalizuje. Tako da nema ništa, sem što je predsjednik rekao, i da slušate predsjednika, kako on kaže, predsjednikova se ne poriče, on je prvorođeni, kako vođa kaže, tako moramo i svi. Znači, pukao sam 600 dinara, nisam imao za kapu. Biće hladno. Ja drugačiju opciju nemam, pošto ove maske ne nosim, imam ove duksere sa kapuljačom, ovo su mi sve pokloni, da se ne sikiraju ovi kao dakle mi dukseri vamo tamo. Ovi što brinu o mom imovinskom stanju, ko mi pomaže, što, da li su ljubomorni vamo tamo, to je sad i ne. Znači, bit će hladno, a moramo da se zaštitimo. I sad ja isto, palo mi na pamet kako će se štitimo. Ja imam jednu kapu, evo je, sad ćemo da je stavimo, evo je, koja će da me štiti od vetra. I još kad stavim kapuljaču, bato moj, gledaj. Ma idi bre, zaštićen sam od vetra, vrate, ne može mi niko ništa. Iskreno da vam kažem. Znači, vidite, duva vetar, vrate, vi ste zaštićeni. Tako da, to je jedna od ideja. Znači, svako može kako hoće, možda stavlja i maske, jer tamo ne trebamo se delimo na ove sa maskama, bez maska. I ono što je jako bitno, gledajte ovako. Nemoj slučajno neko da je Ponoš Ravciger. Jer to predsjednik nije aminovo, pošto su ga neki tamo bezobrazni novinari pitali šta ćemo za motke i za čekiće. On je sve to odgovorio šta kako. To su oni gumeni čekići, oni ortopedski čekići. To su ovi ljudi koji su se mučili da oslobode slobodu kretanja. Oni nisu tukli ljude. To ste vi pogrešno videli. Oni su kao na ortopedskom pregledu, ortoped kad te lupa da vidi tvoje reflekse, da li ovo, da li ono, da li napraviš ovako, da li onako, pa verovatno da je bila neka muzička podloga, verovatno taj narod tamo što je bio, verovatno bi u ritmu igrao. Oni su se potrudili za muziku. Razumete? E sad, pošto je predsjednik rekao, a vi krenete, pazi sad ovo,
krenete. Vi ste se kući namontirali i jasno stavili do znanja svima šta imate. Imate transparent sa tablom. Na tabli pišete po izboru, znači može Vučiću volim te, ne znam, Ben Sendinka, ovo ono, mislim možete da stavljate kako hoće. I, i sad može da se prirodno desi da vam ovaj šraf ili ekser, zavisnosti od čega, da vam popusti. Pošto predsjednik nije legalizovao šraf cigere, znači nemoj nekom slučajno da nađe policija šraf ciger, jer to je opasno oružje s kojima možete, ne znam, tako na protestu nešto se branite, a pošto morate da imate za popravku zbog transparenta, jedino legalno je čekić. Tako da znate. Znači, ukoliko vam bude bilo potrebno da popravite transparent ili ovaj nosač za telefon ili bilo šta, predsjednik je dozvolio da se nosi i čekić, pošto nije ni to osuđen u javnost. Ja sam čak i mislio da će makar oko toga, ali ja vidim da on je stručnjak za sve. Samo ne zna kako se ja prezivam, ali ovo sve ostalo zna. Koji je tip čekića, šta, kako, on ima sve izveštaje, da to nije tako, da je to ovako. I doživjeli smo još jednu stvar, i da završam, da vas ne dajem mnogo, doživjeli smo jednu stvar da u Srbiji je očigledno, kad se ide na žurke i tako to nešto, da je od interesa države i da je državni projekat u pitanju, da onda građevinske mašine, pa sad da li je to ULT, Bagir ili ti rovokopač ili buldožer, on može očigledno da se kreće po magistralnom ili autoputu bez bez radnog naloga i ove dozvole, ono što se kaže. Ja znam da, na primjer, ta gabaritni gabaritne te građevinske mašine, one do sada, do subote, one su morale da se vuku na onom vučnom vozu ili da se voze do radne tamo gdje obavlja posao, i za to im je potrebna i radna dozvola i radni nalog. A sad vidimo da kad je frka i kad je državni interes, kad je od opšte narodnog značaja, jer neko je tamo imao veliku potrebu da stigne na žurku na koju bi trebao da dobije sve benefite, da mu bude lepo, da se provede, da dobije novac, da dobije hranu, da dobije sve, da dobije obilazak po Beogradu. Iskreno kažem, ja bi da sam u busu bio nervoz. Tako da, ako ima neko, pošto su meni automobil i dalje mi je pokvaren, nismo ga popravili, ako ima neko da mi pokloni bager, pošto ne može da mi pozajmite, jer otkud znam, brate, može neki huligan, brate, skoči na mene pa da mi uzme bager. Ako budi imao neko bager da mi da, ili ult ili nešto vamo tamo, ja bi se javio da probam, pošto vidim i gospodin koji je vozio tu građevinsku mašinu, oni kažu da on nema iskustva i dozvole vamo tamo, ali je hrabro vozio i teo je da pomeri onu masu onih sendvičara, onih ljudi koji su strani faktor, plaćenički, koji ne znam nija šta, zgubi dan i nemaju pametnija posla, pa su izašli u subotu u 2 sata da se napre pametni, da blokiraju da li tamo, da li ovamo, da li levo, da li desno. Eto, ja vam rekao, znači, nosači za telefon, korišćenje sa 2 ruke, u visini glave, stavite telefon, snimate, pazite, znači, znaš kako je to dobro, znači, on može se koristiti i ko selfie štap. Znači, vi možete, ako kupite onaj skuplji od 300 dinara, on je malo veći i ima čak i onaj nagib. Znači, vi onda možete da radite i kao selfie varijantu i znači, možete i da malo odmorite ruke, ako neko hoće od dama, može i tu da zašrafi nešto pa da ima da okači za torbicu ili bilo šta, za flašu vode ili bilo šta. Znači, nemoj nekom da pada nešto, zloupotreba neka, jer ćemo, ako ja budem bio tu sa vama, a vi budete vršili zloupotrebu, ja ću vas snimiti i ozbiljno ću da vas naružim javno, bit ćete jako popularni u negativnom smislu, tako da to da se snima, da bi moglo sutra sve da bude transparentno, a ujedno i vi štitite sebe, štitite državu, državnu imovinu, štitite ljude okolo, štitite policijske pripadnike, jer oni ljudi ne znaju u subotu šta će ovima iz vrha države da padne na pamet. Da li će da kažu, daj brate, aj malo da pre mi naše odluke
preračunamo, da vidimo šta i kako, očigledno oni mučenici, oni će da dođu, pa ne znaju kako će da im bude. Znači, da li će da krenu da jure nas sa ovim motkama, što samo smo došli i tu sad kao nešto snimamo, ili će i oni, brate, da kažu, ma bre, ajde, bre, Vučić, uteraj se u pizdu materinu, što bi ja, brate, razumeš? Znači, aj, prošle subote bili izgubi dani, ali nije bilo toliko kamera, nije bilo toliko snimanja vamo tamo, pa smo mogli kako hoćemo, mislim, ono, lagana priča vamo tamo. E sad, kako sad ti da sprovodiš policijsku represiju po naredbi, brate, kad svako ima, brate, da snima? Jel vi želite, predsjedniče, da ceo svet vidi šta se dešava u Srbiji? Zamislite, dođe, bre, 500.000, 2.000, 5.000 ljudi i svi imaju, brate, da snimaju. Ili, pazi, ima ljudi koji ne žele snimanja vamo tamo. Ja to isto poštujem i strogo vodim računa. Neko kad meni kaže nemoj da me snimaš, druže, možda je ljut, možda je nervozan, možda je došao tu, a nije se javio devojci švalerci, pa ne želi neko da ga vidi, ja to poštujem. Šta misliš, rekao devojci, brate, idem, brate, da kupim 2 kile luka na pijaci, on došao na protest. Čovjek hladno mu zamaskirao se, duvo vetar, želi, eto, tu duđi, šta rade, izgubi dani i sad ga neko snima. Poštujte to kad vam neko kaže nemojte da me snima. Ali ostali koji neće da nose telefone ili im je to smor, obavezno transparent da napravite i po volji format vamo tamo. Ja sam izabrao ovaj format, mislim, nemam pojma, toliko sam imao za kartona. Znači, pošto ne živim u zlatnom dobu, nisam ekonomski tigar, toliko sam imao mogućnosti se otvorim za veličinu kartona. Napisao sam ovo, ne znam šta, kao, čita se kao kako, kaže, čitaj kako je napisano. I sve ovo, što se kaže, tu piše VČČ, PDR, ne znam šta to znači, ja sam to video kod drugih, šta to znači, nikad nešto nisu rekli, to su neke skraćenice, vamo tamo, tako da transparent isto hrabro ispred vas i prenesite poruku da jednostavno ne bi ljudi vam stalno govorili, ma daj bre tu dođu statisti koji su plaćeni, vamo tamo, dokažite da niste statisti, dokažite da niste plaćenici, nego vašom porukom da iskažete ono što vi smatrate da treba da iskažete i šta smatrate da nešto ovi nenormalni sa vrha ne radi kako treba. E sad, čekat ćemo, možda sam bacio pare, pazite, možda sam bacio pare, možda će prvorođeni od 6 sati da mu neki novinar namesti neko pitanje, onako, znaš, ono usput. Prvo će on da smara o njemu, o spoljnom faktoru, kako smo svi plaćenici, pogotovo ove za možda koji ima dokaze da su financirani od spolja, to te mene stvari ne zanimaju, ali opleće i običan narod, vamo tamo, sve će da nastavi u jedan neprijateljski koš, možda će i da pozove policiju, ko što je već i pozvao policiju, da se oni sklone sa strane, ali da će tu neki njegovi ovi mučenici organizovani, koji su već su pukli pare, vrate, već su nabavili, samo što se oni ne bave snimanjem, nego, da kažemo, imaju terapiju prema narodu. Znači, pošto smo svi, imali smo i ova korona i neko se slabo kretao, vamo tamo, svi smo onako antrofirali, vamo tamo, i onda oni dođu i onda oni to nešto rade, vamo tamo, a tu narod igra ili bilo šta, brani se, kako bi se to reklo. Jako je bitno da ispratimo i to gospodin predsjednik šta će da nam kaže u 6, možda će da bude ta vrsta nabačenog nekog pitanja otprilike kad budu pitanja novinara, pa će možda on da kaže ili ga je neko iz stranke ili ga je zvao patrijar, pa je rekao da ne bi narod slučajno masovno izlazio na ulicu i da dođe tu do nekih, ne znam ja čega, scenarija na koje ja isto ne bi voleo. Jer smatram da smo mi pravna država, ustavna, da smo kolevka srce Evrope, vamo tamo, tako da te neke stvari ja ne bi voleo da kao Vulin što kaže, aha, vidite kako evropska policija bije ove kičmu, lomi ih, vamo tamo, i vidite i ovaj Šešelj šta kaže, ma bre, vodeni topovi, gumeni meci, vamo tamo, tako da eto, ja vam napričao, vidjet ćemo i možda će i da se opamete, pa možda sam bacio koliko, 600 dinara, ali dobro, pomoći će mi narod, skupit ćemo ti 600 dinara, budem na nuli, da ne bi bio u gubitku, eto. Sloga bit će poraz vragu, nemoj neko da je zloupotrebio priču ili neko da ima neke crne misli, samo šta je predsjednik
objasnio da nije sporno. Znači, pošto nisu tamo se napravili ni jedan pametan tužioc i sudija, ni policija da pohapsi te hrabre momke, a to je dobro, jer je dokazano, znači, da za ispravne stvari ti si oslobođen krivične odgovornosti i meni je to drago. Jer kako oni, tako i mi. Znači, ne smemo da dozvolimo da u državi postoje dvostruki aršini i dvostruki zakoni. Zakon mora bude jednak pred svima, jer to je osnov demokratskog društva, gde smo mi kao narod svi pred zakonom i pred Bogom jednaki. Tako da ne bi trebali da pravimo izuzetke. To je to. Sve najbolje, prijatno.